Ćao, ja sam Milica i drage devojčice, danas želim da vam ispričam o najgoroj godini u mom životu. I ne, nije bila 2020. Zapravo je bila dok sam bila u srednjoj. I znam da ste mnogi od vas sada u srednjoj i možda ćete nekako uspjeti da se identifikujete sa ovom situacijom i možda će vam nešto što kažem pomoći. Ali prije toga, htjela sam malo da popričam o kanalu Drage devojčice. Kao što ste možda primetili, nisam baš bila aktivna posljednje vreme. Mislim da 2 nedelje nisam ništa uploadovala ovde, možda mjesec dana na TikTok. I nije da prestajem sa Drage devojčice, definitivno ne. Ali posle nešto jače od godinu dana konstantnog snimanja, izbacivanja videa, imam osjećaj da ono što sam krenula da uradim, da vam prenesem sve što je meni trebalo da čujem u to vreme, imam osjećaj da sam prenela sve, da manje više ne znam više o čemu da pričam. Tako da, treba mi vaša pomoć. Treba mi vaša pomoć da skontam kuda bi kanal trebao da ide u budućnosti. Šta je nešto što je vama potrebno ili samo nešto što želite da vidite. Nije validan odgovor snima još o menstruacijama, zato što sam bukvalno sve rekla što se ima reći o menstruacijama u ostalim mojim videima. Ali eto, ovaj video će biti kao story time nečega što se meni dešavalo, a možda bi vas više ovakvih videa zanimalo. Ne znam, recite mi, zato što želim da nastavimo da rastemo zajedno i vas je 30.000, što je ludački broj, tako da ako imate bilo kakve predloge, tu sam da saslušam, pročitat ću sve komentare kao i uvek. I eto, ako imate neki predlog, slobodno recite. No, da se vratimo na moju priču. Kao što mnogi od vas znaju, ja sam u 3. godini srednje išla na razmenu učenika u Dansku. Tamo sam godinu dana živjela u porodici, išla u školu na danskom, sve redom. I sad zbog različitih sistema obrazovanja, ja sam tamo maturirala, završila srednju, ali kad sam se vratila, pošto je to bila 3. godina, morala sam da odradim još 1 godinu. Ali šta se desilo? U Danskoj je sistem obrazovanja potpuno drugačiji nego kod nas. Od škole ti biraš predmete, da prosto sve potpuno drugačije. Dan i noć u odnosu na to kako je kod nas. I društvo je mnogo drugačije, prosto ljudi su mnogo drugačiji, mnogo mi je više odgovaralo. To je bilo super dok sam bila tamo, ali je značilo da kada sam se ja vratila u Srbiju i trebalo da nastavim ovde po starom sistemu, meni je to bilo ekstremno teško. Ja bukvalno nisam mogla sebe da zamislim da se vraćam u naš sistem nakon toga što sam iskusila. Nije pomoglo to što se mnogim učenicima na razmeni desi kad sam se vratila. Dosta prijatelja koje sam imala ovde, koji su, ti prijatelji u srednjoj sa kojima si jako blizak, prosto zato što viđate se svaki dan, provodite vreme zajedno svaki dan. Oni su prosto za to vreme našli neke druge prijatelje i malo me zaboravili, što ne krivim ih ili bilo šta tako, ali prosto nisam imala to društvo koje sam imala kad sam otišla. A i također ja sam se vratila kao potpuno drugačija osoba, što definitivno nije pomoglo tome. No, u svakom slučaju, ja sam se vratila i probala da nastavim normalno, ali tu je bilo par problema. Prvo, od početka sam znala da će mi biti teško i htjela sam da pređem na vanredno školovanje, da vanredno završim 4. godinu. Zato što mi je bilo jako teško da se vratim u naš sistem, u naš mentalitet, u domaće i ocene i opravdane i neopravdane izostanke, čega ničega nema u Danskoj. To jest nema na taj način kako postoji kod nas. Ali to nije moglo odmah, tako da sam ja krenula u 4. godinu normalno i bilo mi je teško. Bilo mi je stvarno teško. I još dok sam ja bila u Danskoj sam ja gledala da li postoje načini da ja ostanem tamo, da upišem fakultet tamo, da prosto da se ne vraćam u Srbiju. Srbija je bila problem. No, nisam uspela ništa od toga i vratila sam se normalno u školu i bila sam prilično tužna. Ali tu još ne pričamo o toj najgore godini. To je još uvek bilo samo, ja sam se vratila i bila sam veoma demotivisana da bilo šta radim. I ja sam uspela uz mnogo pregovaranja i moljenja svojih roditelja
i tako dalje, uspela sam da se prebacim na vanredno školovanje u drugom semestru, znači u drugom polugodištu svoje 4. godine. To je uglavnom bilo pod izgovorom da želim da se spremam za studije, i to za studije animacije u inostranstvu, i da ću to vreme posvetiti vežbanju, crtanju i tako dalje. Što mi jeste bio neki plan, mada nije se ništa tako odigralo zapravo. Šta se zapravo desilo jeste da ja, kada sam završila sa tradicionalnom školom, znači kad sam prešla na vanredno, što je značilo da ja nemam nikakve, ne idem u školu, ne idem na časove, nemam domaći i tako to, nego sve polažem jednim ispitom na kraju godine. Ja sam imala jako puno slobodnog vremena, koje je trebalo da utrošim na to vežbanje, šta god, pripremanje za studije i to, ali ja to nisam radila, nego ono što jesam radila je bukvalno ništa. Ja sam po ceo dan ležala ispred televizora ili gledala nešto na laptopu ili, znači ja ne znam koliko sam ja filmova i serija odgledala u tom periodu, koliko sam igrica odigrala, koliko, ali poenta jeste da ja nisam radila apsolutno ništa produktivno sa svojim životom. I tu je počela ta jako loša godina. Počela je time što sam ja svoje vreme samo bacala. I nakon dosta dugo da sam radila to, došao je kraj školske godine, ja sam pozavršavala sve svoje ispite, mislim, spremala sam ih za dan, nisam se uopšte posvetila tome, ali položila sam ih sve, prošla sam sa odličnim prosekom, sve redom. I onda je došlo par stvari odjednom. Prvo jeste bilo da sam otišla u maju na jedno putovanje gde sam upoznala jednog momka iz Amerike, u kog sam se jako zaljubila. Druga stvar jeste da sam polagala prijemni za animaciju na Akademiji umetnosti. Nisam upala. Imam ceo video o tome kad sam pala prijemni. To je druga stvar. I onda sam upisala anglistiku samo da bi nešto upisala, zato što su moji roditelji hteli da nešto upišem i tu sam lako mogla da upadnem na budžet, ali to definitivno nije bilo nešto što sam ja htela da studiram, čime sam htela da se bavim ili bilo šta slično. U međuvremenu sam se odselila od svojih, zato što sam htela da kada moj momak dođe iz Amerike, da mi imamo svoj stan, da imamo svoj prostor, da ne budemo kod mojih, pošto mi je to bilo malo glupo. I onda samim tim što sam se odselila, morala sam da krenem da radim, da bi mogla da zarađujem, da bi mogla da plaćam račune i sve ostalo što dolazi sa time kad živiš sam. Tako da sam radila neke super stvari, kao radila sam za Philip Morris International, neku istraživačku praksu, i onda sam još radila tako nešto u, verovali ili ne, financijama, što je bilo jako čudno i nikad više neću raditi. A sam radila neka financijska istraživanja, i onda sam na kraju radila predavajući engleski online, i onda sam našla pisanje i krenula da pišem. Ali poenta jeste što ja sam sve to radila zato što sve je bilo iz neke životne potrebe. Znači ja sam se, u stvari, najveća greška koju sam ja tu radila je što sam bila zaljubila u tog tipa. Zato što sam, onda zbog toga sam se odselila od svojih, zato što sam se odselila, sam krenula da radim, i zato što sam krenula da radim, nisam imala vremena za neke druge stvari, kao što je između ostalog školovanje. Pošto ja jesam tu na anglistici bila upisana, ali nikad nisam išla na predavanja, na bilo šta. Prvo zato što me nije zanimalo i to je glavni razlog, ali i drugo zato što nisam imala vremena, pošto sam morala da radim. Tako da sam u neku ruku od tog praznog, ne radim apsolutno ništa, sve je... Ja bukvalno tog perioda svog života, 4. srednje, gde je onako gomila ljudi, društvo, izlasci, život, sve. Ja se tog perioda skoro uopšte ne sećam, zato što sam toliko samo radila
ništa. I onda sam u drugoj polovini te godine to ništa zamenila za hiperfiksaciju na rad i imala sam uvek više poslova u isto vreme i samo sam upunjavala svo svoje vreme poslom, ali poslom koji je bio tu samo da bi mi zarađivao pare i da bi mogla da kažem da nešto radim, iako me to što sam radila nije zapravo ispunjavalo, nije bilo zapravo nešto što me čini srećnom. I upala sam u taj neki loop, u tu neku rupu gde sam ja konstantno samo radila i nastavljala da samo sam preživljavala, nisam uopšte živela, nisam radila ništa što bi mi na koji način unapredilo moj život, nego samo sam preživljavala. I to je problem, tako ne treba da se živi. I znam sam krenula da pričam o ovome kao o jednoj najgoroj godini, zato što je, pogotovo taj deo u 4. srednje gde nisam radila ništa, ali zapravo taj drugi period kad sam samo radila, ali nisam zapravo bila zadovoljna bilo čime, se produžio i još u drugu godinu i tu me stvarno, iz toga me je spasila moja mama koja me je naterala da upišem 2 kursa. Jedan je bio za 3D modelovanje, drugi je bio za game design i plan je bio završit ću oba, bili su otprilike u isto vreme, završit ću oba i koja stvar mi se više svidi, time ću samo nastaviti da se bavim. I imam veliku sreću da je moja mama prvo našla te kurseve i naterala me da ih upišem, a onda i da je mogla da to isfinansira. Tako da sam upisala oba i pre nego što si završio kurs iz game dizajna, ponudili su mi posao u toj firmi i ja sam tako krenula svoju karijeru u gaming industriji. I čudno je sada, iz ove perspektive, 5, 6, 7, ne znam koliko godina kasnije, kada gledam unazad i kako pomislim, bože kako sam bila tako glupa, zašto samo nisam radila nešto? Lako mi je da to kažem sada, ali ako se ja stvarno vratim u tu 18-godišnju Milicu pre tih godina i samo pomislim koliko je ona se osjećala izgubljeno i zarobljeno i nije znala šta da radi i nije znala kako će život da joj izgleda i mislila je da nema ništa više od života nego to što je u tom trenutku prolazila. Samo hoću da joj pošaljem pismo i da joj kažem, bit će bolje. Biće toliko bolje. Ali ne možemo da vidimo u budućnosti, onda se osjećamo zarobljeno. I mislim da je važno da kad imamo ovakav moment kao što ja sada imam, gde znam da sam se tada tako osjećala i da znam da je postalo bolje, da to upamtimo, zato što neminovno u nekom trenutku u mom životu doći će opet taj moment kada ću se ja osjećati zarobljeno i u lupu i kao bože šta radim sa svojim životom. I tada treba da se stavim u istu ovu situaciju i perspektivu i da kažem, za 10 godina pogledat ćeš nazad i reći šta sam se toliko brinula oko toga, sve je ispalo kako treba. Ja nemam neki plan kako da završim ovaj video, niti znam da li je ovo ikome bilo iole od koristi ili je pomoglo ili je to šta god, ali ako ćete jednu stvar da upamtite, neka to bude da će biti bolje. Mora. Samo ne smiješ da odustaneš. Ne smiješ da odustaneš od sebe i svog života. To je jedino što nije opcija. Ne smiješ da odustaneš zato što doći će neko ko će te spasiti ili ćeš spasiti sama sebe, ali u svakom slučaju će se stvari promeniti. Evo crkvena zvona u pozadini. Ne znam da li čujete, ali istina. Da, samo
Ne odustaj. Znam da izgleda jako teško u trenutku. Teško je podići se iznad situacije i sagledati iz nekog širog ugla i u sklopu života, ali probaj. I bit će sve okej. I takođe, ono što hoću da kažem jeste da ja ne plačem oko toga što sam ja izgubila tu godinu svog života. Znači, meni to nije neka tragedija koja se desila. Dugo sam bila kao ljuta na sebe zbog toga, kao jao, zašto nisi ništa radila, zašto sam opustila da ti vreme prolazi, bože da sad imam tako praznu godinu ili pola godine, šta bi ja sad sve radila? Nisam ljuta na sebe, nisam ljuta na tu godinu. Okej je da pauziraš koliko god je tebi potrebno da bi se tvoj život nastavio onako kako želiš. Okej je. Nisi propalitet zato što si protraćila koliko god vremena svog života. Nije to gotovo i nepopravljivo. Ti u svakom trenutku možeš da doneseš nove odluke i da promeniš mišljenje i da promeniš stvari. I to je toliko važno da shvatiš i da upamtiš, zato što život je jako dug. Koliko se možda čini kratak, u stvari je jako dug. I gomila stvari će se izdešavati između sada i kraja života i jedna godina je ništa u tom cijelom velikom događaju koji je tvoj život. Tako da nemoj da budeš ljuta na sebe ako si neko vreme protraćila. Budi nežna prema sebi i razumi da je to bilo ono što je tebi u tom trenutku bilo potrebno. Tako da eto, toliko od mene za ovaj video. Znam da je ovo bilo čudno i nije kako inače snimam videe i pravim videe, ali sam htjela da vam ovo ispričam. Tako da, još jednom, ako imate neke ideje o čemu želite da vidite video, o čemu želite da snimam, šta vas zanima, tako da je, ostavite u komentarima. Toliko od mene za ovaj put. Hvala ti puno što si bila sa mnom i drage devojčice, vidimo se sljedeći put.